priča, to je priča srca mog. Moja tužna ljubav stvorila je nju. Jedan roman kao mnogi koji rođeni su juče ili bit će sutra dan. To je ona večna ljubav. Što sreće se svu. Bile noći ili jutra. Sve jedno je kad. Može biti čudno lepa. Ili ko neki ružan san. Negde ljubav nju donese. Negde odlazak je nje. Moja priča, to je priča srca moj. Oni koji vole dobro znaju nju. To je pesma koja kruži, koja nikad kraja nema, jer nju piše ceo žena. Vesna. Gledao sam i kako igra u moje pidžami sa labavim lastišem u kojoj su se videli kukoli. Čist Eros. Pevala je Aretu Franklin. Bio je to sladak život. You make me feel. You make me feel. You make me feel like a natural woman. Trudna sam. Trudna sam. Bip. Obožavam. Jesi ti? Si ti dolazio kući uopšte? A, ma jesam, jesam. Ostao sam do kasno na večeri sa partnerima. Ti si spavala kad sam došao, nisam htio te budim, pa sam spavao u Lukinoj sobi. E, nadam se da nemaš ništa protiv, pozvao sam Relju i Saru na večeru. Znaš ih sigurno, žive preko puta nas. Deluju mi tako nadobudno. Deki. Relja je najveći građevinski investitor u Beogradu, nije loš imati takve ljude za prijatelje. Kad? Večeras. Nemam ništa protiv. Super. Ajde, vidimo se kasnije. Novac. Novac je najmoćniji egodizač koji postoji. Muškarci koji imaju novac odmah poveruju da su neverovatni ljubavnici, govornici, mudraci i lepotani. Kada si prvi put otišao na posao, drhtao si od neizvestnosti. Zvao si me posle svakog sastanka, samo da mi čuješ glas. Da čuješ kako ti kažem da se opustiš i da ne brineš jer će sve biti u redu. Let's take this underground, you want that other sound. I've got the best around, nobody ties me down.
Dobro jutro, Uroše. Klijenti iz Niša su stigli. Šta sam ti ja, Uroš? Izvinite. Dobro jutro, direktore. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Dobro jutro. Odlično, hvala na pitanju. Jeste dobro putovali? Godinama ti ja kupujem veš. Jednostavan, beli, pamučni. Možda je to što si počeo sam sebi da kupuješ veš neka vrsta odrastanja. Potreba da ispod pupka piše ime nekog poznatog dizajnera gaća. Možda je to simboličko bekstvo od prošlog života? Od običnog, jednostavnog života i običnih, jednostavnih gaća koje se iskuvavaju na 90 stepeni. U smrdljivom Warburgu smo najverovatnije napravili luku. Pa to je bila ljubav. Dobro, ljudi, onda dogovorili smo se sve. Ako budete imali bilo kakvih pitanja, slobodno se javite, ja ću vam sve rešiti. Želi? Želi. Znam da žurite isto kao i ja, tako da ne bih vas više zadržavao. Dakle, dogovorili smo se. Imaćete 45 dana za isplatu. Ja ću da vam pomognem da vaša poslovna banka odobri bankarsku garanciju u korist moje firme. To ćemo poskupiti robu za 0,5%, što vi možete da peglate preko cene za krajnje korisnike. Sila se popoviću. Brod mi je trenutno na utovaru u Luci u Novorosijsku. Bakar ćete dobiti do kraja avgusta, tu nema nikakve brige. Dobili ste odličnu cenu. Hvala ti. Nemojte mi zameriti što ne mogu da vas vodim na ručak. Danas sam pun ko oko, sastanak za sastankom. Prijetno, svako dobro. Sve najbolje. Uspešan sastanak. Da. Nisam ja za staro božđe. To svi znamo, direktore. Evo nje je žena mog života. Ćao, tata. Gde si? Znaš ti da je tvoj poziv vrhunac moje nedelje? Jaj, tata, ne budi vlesov. Kako si? U stvari, ja mislim da si ti jedina osoba koja me iskreno pita kako sam. Ja se sad rastopim na tvoje kako si. Dobro, tata, ne lupetaj. Slušaj, ovde je sve super. Prošle nedelje sam dala dva kolokvijuma. Jao, to volim da čujem. Kako je vreme tamo? A kakvo vreme možda bude u Londonu? Mislim, sve osim vremena je super, stvarno. Ekipa mi je odlična i engleski mi je sve bolji, tako da niste me džabe poslali. Iskreno se nadam da nismo. Haj, čekaj, tata, žurim, ajde čujemo se posla i pozdravi mamu. E, nemoj zaboraviš, mami, uskoro rođendan. Vesna Popović, rođena 1.9.1973. u Beogradu. Stalno zaposlena kao urednik u redakciji dokumentarnog programa. Udata, majka dvoje dece. Dobitnik treće nagrade na festivalu dokumentarnog i kratkometražnog filma. Ćao! Kako si? Obrazovanje visoko, filozofski fakultet. Neosuđivana. Kosa prirodno smeđa, farba se. Ćao! Ten Beo, pegice na obrazima. E, ovo. Ovo ovde. Znaš šta sam mislila? Mislila sam da to prebacimo na početak. A? Ili možda još bolje. Šta misliš, ovu sekvencu ovde da je podelimo pa da je interpoliramo na više mesta? Šta misliš? Okej. Pa dobro, to je tako, šta? A neko gleda ovo uopšte?
krete. E, mama. Gde si, sine? Kako si? Kako je tamo? E, pa okej je. Je li sve u redu? Jeste, što? Ne, zvala si pa pitam. Ovde je super. Nego imam mnogo posla, skoro svako večinđu. Uuu, šta ti je loše. Dobro, dobro, mama, ajde. Mm. E, slušaj, moram da idem sad, zvaću ja tebe. Dobro, dobro, reci mi samo, jeli... Ajde, pozdravi tatu, čao, čao. Ćao. Seks kvari, korumpira. Iako u krizi srednjih godina za muškarce kao što si ti, to dođe kao neki dobar sport. Svi koji su iole imali kintu, vukli su po kafanama svoje lične hostese. Varali su svoje žene javno, dok su kod kuće izigravali uzorne muževe. I čim si stasao da na žurkama, u kafanama stojiš rame uz rame sa ešalonom uspešnih biznismena, koji su praznine vlastitih života ispunjavali ovim statusnim simbolima i besomučnim jurenjem lako osvojivih riba, shvatio si da ćeš ispasti budala ako ne radiš to isto. Stojiš tu. Dovoljno. A ti si se izgleda baš zaljubio to komšiju, a? Vesna, on je najuspešniji biznismen kod nas. Pametan čovjek. Napravio velike pare na berzi i onda prešao u nekretnine. Kada si tu vrstu fascinacije čuvao za umetnike i novinare. E, a Sara je plastični hirurg. Otvorio je ordinaciju da ne bude dosadno. Pa? Pa, možda će ti njene usluge biti potrebne. Ej, šalim se. Stavio sam šampanjac da se hladi. Opa! Pa li treba nešto posebno da se sređujem ili... Ne. Super si tako. Uradiš suprotno od ono što ti kažem. Divno izgledaš. Hvala ti. Evo ih. Jesam okej? Jes. Dobro veče. Veče. Izvolite. Hvala. Dobro veče, dobrodošli. Dobro veče. Ćao. Dobrodošla, hvala. Hvala. Živjeli. Živjeli. I stalno ubeđujem Relju da treba da kupimo penthouse. Ja stvarno mnogo volim da živim u stanu. I uvek se nađu super komšije kao vas dvoje. Hvala vam što ste nas pozvali, zaista. Hvala što ste došli. Ja mislim da je ovo početak jednog divnog prijateljstva. Kazablanka. Da, samo da ne bude jako tužnih rastanaka. Siguran sam da neće biti. Da. Kako
Pam, pam. Louis Latour, Chablis Grand Cru Le Clos iz 2013. Da. Mi živimo u kući, doći ćete kod nas. Ali Sara i dalje čeze za tim penthouse-om. Koliko je to kvadrata? Milion. Nešto preko 500. Bez terasa. Naš sommelier. Šta ćemo osjetiti? Osjetit ćete aromu vanile. Blagi puterasti ukus. A u završnici... Kod mene završnica. Mango. Uživajte. Dobro mineralizovano. E, a gde su vam dečica? Luka je završio prava i otišao na Ibicu na more. I vrlo brzo se javio da je našao posao u diskoteci i da uči španski. Neka ga, nek juri ribe. On jako voli more. A poslednji put kad smo pričali, rekao mi Španjolke i nisu neke ribe. A Marta je vrlo brzo nakon njega otišla u London i sad je tamo na londonskoj školi ekonomije. Da, da, tu smo daleko, daleko mirni. Sara i ja smo 8 godina u braku, ali dosta putujemo, ne stižemo baš da se družimo sa tako divnim ljudima. Hvala vam na pozivu. Vesna, ti beš na televiziji, jel? Da, urednica dokumentarnog programa RTS. Imam svoju emisiju. Baš prošle godine sam uređivala dokumentarnu emisiju o orgazmu. Možda ste gledali. Ne, ali zvuči zanimljivo. Ta emisija je izazvala priličnu pažnju javnosti. Govorili su psihijatri, ginekolozi, uzeli smo neke inserte iz engleskih emisija gde žene otvoreno govore o tome da nisu nikad doživele orgazam. Ma to u engleskoj. Ne. Veruj mi, to je vrlo zastupljeno. Zaista. Saro? Da, molim. Šta kažeš? Dobro, dobro, daj. Možemo da pričam malo i ni o čemu, bez neke određene teme, o filmu, vinu, o zezanju. Šta fali zezanju? O tako, brate? Ništa, brate, moj. Živjeli. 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 Dakle, mi obožavamo da igramo Remi. E, da. I ja, ali nemam s kim da igram. Ja nisam baš luda za kartama. Ali u društvu može da bude jako zanimljivo. I opuštajuće. Tako, ljubavi. Ljubavi, igrat ćemo zbog lepote same igre, zar ne? Okej, igrat ćemo. Znači, ovih dana igramo Remi? Igramo. Hvala vam, bilo nam je divno. Hvala vama što ste bili. Ćao, lako noć. Lako noć. Ćao. Lako noć. Ćao. I, šta ti je? Uhvatilo to vino, a? Samo sam htela da te poljubim. Kasno je. Divni ljudi, zar ne? Da, baš su pristojni. Jel ti mene voliš uopšte? Naravno. Ajmo kreći, kasno je.
ležati pored tebe postalo je kazna. Na mojoj polovini kreveta još uvijek je sklupčana nada i želja. A na tvojoj se prostire samo tvoje ime i prezime. I tvoje fizičko telo koje mi više ne pripada. Koje više ne interesuje. Koje ne osjeća nikakvu privlačnost prema meni. Koje glumi celodnevni umor da ne bi morao čak ni slučajno da me dodirne. To je kasno. Cepala glava juče, pritom dobra je, bila sam dežurna i popijem dva kafetina ništa. I daj rekao da se botne malo, ono, infuzija i to. I stavimo ono malo glukoze, malo vitamina C i kao progledam nešto do duše. Ja imam spondilozu i taj grč kao ne prestaje, ali ja mislim da je meni vitamin D na donjoj granici i tu nema pomoć. Slušaj, kad je vitamin D, našla sam last minute ponudu. Skijatos, neki genijalni resort njihov, kažu najbolji tamo, nema koliko pojma. Ma, smešna lova, bukvalno smešna. Slušaj, ima ovako, polupansion, dve plaže, jedan nudistička, jedva čekam, ali jedva čekam, dodam, samo ću ovako, da ležim, po ceo dan da ležim. Gde ćete vi na more, bebe? Ne, ona nije u domu. Da, da, gospođa je nedostupna. Nešto sam razmišljala. Šta vas dve mislite o botoksu? Šta ja mislim o botoksu? Pa ja mislim da smo mi tužni i uznemireni homo sapiensi ženskog roda koja razdire obsesije da budu zauvek mlade. Da nam lica budu zategnuta, a guzice što više podignete. Non stop, ako može. Pa majke mi, ja ne znam što, jesi primetili koliko gde god se okreneš, sve žene pričaju samo o tim tendencijama u podmlađivanju. I sve, postale smo robinje ludila od frke da naličimo na sopstvene majke. A to je tačno. Ne, to je dijagnoza, ti kažem, dijagnoza. Ne znam, meni je precenjena ta usiljena mladost. A i košta mnogo. Dobro, znači vas dve ste protiv.
Evo, ja bih u Rovinj išla. Jo, ti tvoj Rovinj, izađeš iz Hrvatske već jednom. Pogledaj sveta malo, žena, neki Zanzibar. Pa kad ti izađeš iz Grčke, ja ću samo ovaj voćni deo. Postavite mi čokoladu. Ja ne volim čokoladu. Probaj čiju. Nemamo. Požuri. Dolazi mi pacijentkinja. Evo, žuri. E, vidimo se na Remiju. Da. Vidimo se na Remiju. Ćao. Čini mi se da smo upravo oboje jebali Relju. Što je još strašnije, čini mi se da smo oboje uživali baš zbog toga. Dva pokvarenjaka. Nikome ko vara partnera nije u glavi da ga izdaje. Da ga predaje vetrovima laži, nepoverenja, sumnje. Da ga simbolički baca. A jebe mu mater! Pa dobro, bre, čoveče, šta uradi? Pa gledaš kod voziš? Jesi tu našao da staneš? Pa prokovao mi auto. Šta, ja sam ti kriv što voziš tu kantiju? Ne zajebavaš. E, vidi, ja nemam vremena se zajebavam, zovemo policiju. Daj mi broj računa u banci, daj mi broj telefona, rekonstruiraj se. Je, brate, pa da me zajebeš. Neću te zajebati, ozbiljan sam čovek. Daj mi podatke, prebacit ću ti 500 evra. 500 evra, brate, a šta ako je iskrivljena šasija? Šta će onda? Žurim, da li me razumeš? Daću ti 1000 evra, sredi malo taj krš. Daj mi broj. Ajde, sve. Dobro, ajde, piši 8064. 8233479. 479? 479. Daj mi broj računa u banci. Evo. Dobro, daj ti meni sad svoj broj. Zvaću te ja. A? Ja ću tebe zvati. Pa ne možeš tako, prijatelju. Alo, ej. Zvaću te. Alo. Pa neću me zajebavati. Alo, bre. Jebem ti čoveka. Pa daj, brate, prijatelj, čekaj. Jedi govna u pizdu materi. Jebem ti čoveka. Da? Ćao. Ćao. Izvoli. Izvoli. Aha. Tako. I? Jesi li se odlučila? Znaš šta, razmišljala sam malo i probala bih. Ali molim te, ništa preterano. Ne želim da izgledam zategnuto i neću da mi se vidi da sam išta radila. Ma, mislim, šta ja tebi govorim, ti sve znaš. Ajde. Ne brini duši. Idemo. Ti ćeš biti srećna, a tvoj muž zadovoljan. Imam bor, otisak svih mojih treptaja, snova, suza, smeha, bore oko usana, smejelice, ali to su ipak bore. Ovo su nova vremena, granice su pomerene. Ne verujem da mi se to događa, da je već počelo. To počne iznenada, to saznanje o starenju, to nema veze sa biologijom. Thank you.
E, Uruše. Ovo. Zdravo. Zdravo. E, nisam hteo sinoć pre ženama. Hm? Imam sjajnu poslovnu ponudu za tebe. Okej, slušam. Vidi, zakazat ću nam sastanak, neću sad da te davim, samo da znaš da je sjajna ponuda u pitanju. Ako je sjajna, onda odmah ulazim. U pitanju je Lux zona. Zemljište na Dedinju, Padina. Možemo dobiti 5000 kvadrata, znaš. Okej. Jedini problem je što nije građevinsko zemljište, znaš. I što je zaštićena zona. Nekakav problem. Imam neke ljude koji će da nam završe dozvole, znaš. E, pored toga, moramo da mu humanitarne svrhe i moramo da mu fondaciju žene, ministra Simić. Ej. Onda će da legne sve. S moje strane, nikakav problem. E, moram da idem sad. Drago mi je da ti se sviđa, razmisli i pričamo tokom nedelje, važi? Važi. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao. Čovjek. 8 godina si radi sa njim. E, Anči, baš se radujem. Dobar dan. Kako ste? Da vas upoznam, ovo je Uroš. Ana, drago mi je. Uroš, drago mi je. Dobar dan. Izvinite, samo moram da se javim, ali mi se vidimo svakako. Sigurno, kasnije. Samo završavam. Hvala ti je. Ja bih bio vrlo oprezan sa Matićem. Znači, imam takva iskustva. Znači, jedan vrhunski advokat. To je tvoje mišljenje, jel? A sada dodeljujemo posebnu nagradu za najbolju društveno odgovornu kampanju nastalu u okviru inicijative za reciklažu plastike. Pozvala bih Anu Ilić, kreativnu direktorku agencije Unframed, da primi nagradu i da nam se kratko obrati. Izvolite, Ana. Izvolite. Zahvaljujem se svima. Ovaj projekat je bio od velike važnosti za našu agenciju i zato mi je velika čast da je prepoznat. Zahvaljujem se svojim saradnicima bez kojih Unframed ne bi bio to što jeste. Naša ideja bila je upravo u tome da probudimo svest pojedinca na temu ekologije i reciklaže, jer pojedinac možda i nije veliki zagađivač, ali nas milion to jeste. Hvala vam još jednom. Uspeh je erotičan, magnetski privlačan. Ima nečeg u uspehu što podiže reglere, što čini da odmah uvučeš stomak, ispraviš kičmu, izvučeš vrat i poželiš da te taj uspeh primeti. Poželiš da od 150 ljudi na žurci, ona primeti baš tebe. Kako je vaša supruga? Beše Vesna? Da, Vesna. Odlično. Pa. Ja se izvinjam što vas prekidam. Hteo sam samo da vam čestitam na nagradi. Hvala. Moje vizit karte. Ja već godinama govorim da su žene mnogo sposobnije od muškaraca i nešto najbolje što Srbija ima. Zaista, ja sam veliki feminist. Uživajte. Thank you.
Vesna! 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 Šta je bre, šta se dereš? Šta ćeš ti ovde? Ajde, šetni. Ne mogu sad. Ajde bre, šta se foliraš? Znaš da si pristala. Jel? Pa kad to? Čim si me videla, a oči su ti se raširile, znam taj pogled. A ili ću da pevam dok ne izađeš? Da li šta može da se sakrije kad svetlo se po licu prolije? Prekini, Silas! Od kada tebe volim, vreme ne ide! Prekini, Silas! Znaš koliko ima sati? Ajde sad na tu dogovornu količinu. Ja mogu da dam rabat, ali zavisam od toga koliko možete napred da platite. Vidi, ako postoji mogućnost da ti nama daš 15% rabat, onda bi mi mogli i 30% da ti damo avans unapred. Kako ćemo zaostati? Pa da sačekam 35, 45 dana. 30 dana? 30 dana može, mogu 10% maksimum, ne mogu više od toga. 10, da. Pa vidi, s obzirom da nam je onaj prošli posao bio veoma uspešan, mislim da bi mogli da... Ajde, možda, govori se. Ajde, živjeli. Možete, molim vas, onoj lepoj mladoj dami zelene košulje da odnesete flašu vina na moj račun? Može isto ovo koje smo mi imali. Naravno. Tell me that you love me, tell me that you love me, tell me that you love me true, 'cause I've been waiting long to hear.
kim se to dopisuješ? Stavi telefon, malo čoveče, na odmoru su. Ova glupa sekretarica stalno me smara s nekim pitanjima. Jeste, jeste. Nego, nemo ni par dana da odemo da neki probleme nastanu u firmi. Ne žive. Rundovice. Izvolite naše vaučere za degustaciju vina. Hvala vam. Sam običan referent prodaje, pohvalio me pred cijelim preduzećima. A pa? Mislim da tu stvarno ima puno prostora za napredak. A dosađujem. Ne, što? Nimalo mi ne dosađuješ. Paš mi je drago da si toliko uzbuđen oko toga. Okej. Češ na fest? Hoću, ali sve su karte rasprodati. Koliko si čekao? A ništa, sitnica, samo dva dana. E, ali ima jedan preduslov. Idemo, ali samo ako budeš išla sa mnom na sve projekcije. Obožavam te. Sve okej? Da. Sve okej. Dobili smo vouchere za degustaciju njihovog vina. Aha, to sa datumom ili možemo kad god hoćemo? Možemo kad god hoćemo. Sve te njene emođije i zamišljam kako ću da je izvedem na vino. Listam u sećanju restorane u koje bih mogao da je vodim i svrstavam vina kojima ću da ostavim utisak. Ludo se zabavljam.